Zovem se Jovica Ivanković, radnik sam elektrodistribucije u Velikoj Plani. Ovo mi je 33. put da dajem krv. Pa što se tiče davanja krvi, smatram da je to jedno humano delo i da bi svi ljudi koji su sposobni to da daju, da mogu da daju i da bi trebalo da daju. Zove se Predrag Spasojević. Razlozi zbog u humanitarne svrhe, zbog zdravstvenih razloga, zbog sebe i... Smatraš li da činiš time jedno dobro delo? Pa ja mislim da je to humano i dobro delo. Jovanović Nenad, radim opštinsku upravu Velikoj Plani. Krv dajem isključivo iz humanih razloga, jer ovih 15-20 minuta ovde meni ne znači ništa, nekom znači možda život. Kostić Marina, ovo mi je drugi put da dajem krv i smatram da će moja krv pomoći onima kojima je potrebno. 20. put dajem krv, mislim da je to veoma humano. Od svoje 21. godine dajem krv, počelo je sa vojskom. Mislim da to svaki zdrav čovjek treba da uradi zbog svog zdravlja. Danas smo organizovali ovu akciju davanja krvi, ovo nam je vanredna akcija jer je potrebno ljudima da se da u nevolji, kome je potrebno, koje je bolestan i tako dalje. Imamo sledeću akciju, najverovatnije u aprilu, 16. aprila, jednu, pa onda ćemo u Miloševcu, isto u aprilu, onda dalje idemo sve redom. Mi često dolazimo u vaš prostor i lepo sarađujemo sa vama. Evo i danas je bio lep odziv za početak. Ljudi su raspoloženi, dolaze, tako da ćemo verovatno uraditi ono što smo i planirali. Ova ti krv je jako dobro. Često kada o tome govorimo, mi samo govorimo o onome koji dobija krv, da on mora da bude obezbeđen, da toga mora da bude dovoljno, da bi to svi bili obezbeđeni i hitni i oni što se planiraju za operacije i tako dalje. Međutim, mnogo je važno da ljudi znaju da kao dobrovoljni davaoci u stvari jako profitiraju, jer u suštini stvari opredeljuši se da budu dobrovoljni davaoci dok su još mladi, oni se opredeljuju da budu zdravi, da svoj život i svoje ponašanje usklade sa tim principom, da se s nama druže, da bi očuvali svoje zdravlje za sebe i za druge. Jako je korisno, pre svega je korisno za jedno duševno stanje u kome se čovek tog trenutka nalazi, jer se čovek onda osjeća uzvišeno u tom trenutku davanja, a postoje određene fiziološke prednosti koje samo davanje ima, a to nećemo se zadržavati, neka ljudi, oni ljudi koji su davaoci, koji znaju za to, najbolje da oni ispričaju onima koji nisu, jer to je onako izvorno, pravo osjećanje.